Jednom sam u hotelu na letovanju napisao tekst, anonimno. Odštampao ga i stavio na vrata. Rano ujutru. Momcima i devojkama koji su se noćima ubijali od alkohola i cigareta. Duboko me pogodilo ono što sam video i osjetio sam potrebu da reagujem. Dragi prijatelji, vi ne znate ko sam ja. Nije ni važno. Ni ja ponekad ne znam ko sam. Znam da mnogima od vas neće biti svejedno nakon čitanja ovog pisma, ali reći ću vam iskreno. Pritom se ni ne poznajemo, tako da će biti lakše i vama i meni. Sedeo sam sinoć nedaleko od vas, prethodnih noći također, čak mi je i soba blizu vaše. Posmatrao sam vas kako pijete, trčite hodnicima, maltretirate ljude, nedužne naravno, vrištite, plačete, gazite sve oko sebe i stalno ponavljate kako vas je briga za sve, kako vam niko ništa ne može. Ponašanje je stvar vaspitanja, neću o tome, ali nemojte da zagađujete svoja lepa tela. Možda trenutno prija, opušta, ali telo sve pamti i kasnije će sav taj otrov isplivati na površinu. Nemojte da prljate svoju mladost i unosite svakakvo đubre u sebe. Ne dozvolite da zarađuju na vama, da od vas stvaraju zavisnike, invalide. Ne kupujte omče od kojih kasnije nećete moći da se izvučete. Ne trujte svoja lepa tela jer sve to kasnije dolazi na naplatu i to sa kamatom. Industrija alkohola i duvana okreću milijarde dolara. Oni žive od toga i stalo im je da vas ubede da je to lepo, da ste posebni, originalni. Prodaju vam uz otrovi priču o stilu života. Ne nasedajte. Kakva je to originalnost kada se napiješ kao stoka? U čemu je lepota kada ne znaš za sebe? To može svako, a lako je biti svako. Vi njih ne zanimate. Zanimaju ih vaše pare. Ne zanimate ih kao ljudi. Oni ni ne znaju ko ste vi, već kao zavisnici, konzumenti, mušterije, potrošači. Umjesto da mirišete na mladost, vi bazdite na travu i pivo. Umjesto da letite, vi rušite sve oko sebe. Znam da opijanjem dostižete ono što ne možete u realnom životu. Dajete sebi oduška, ali pokušajte na neki drugi način. Toliko ih je. Znam da niste srećni. Ko je srećan u ovom ludilu? Ali baš u toj težini i borbi je smisao, a ne u bežanju od njega. Svako može da pobegne, na kratko, ali ne i od sebe. Svako bekstvo se plaća, a neke cene su previsoke. Koliko ste gajbi popili sinoć? 5? 10? 50? Koliko ste cigareta popušili? 100? 200? 1000? Zar je sve to vredno jutarnjeg mamurluka, bolova u stomaku, glavobolje? A i stvaraju se navike. Navući ćete se. Proklinjat ćete posle dane kada ste krenuli sa tim, ali bit će kasno. Pročitajte, ako već niste, kako nastaje ciroza jetre, čir, rak, grla. Sigurno ne od zdravog života. Uporedite pluća pušača i nepušača kao da upoređujete stari šporet za loženje sa cvetnom livadom. Nema tu nikakve lepote. Samo su vas ubedili da je lepo kako biste bili prihvaćeni. Vi poistovećujete alkohol i cigarete sa lepotom druženja, prisustvom svih onih ljudi do kojih vam je stalo, ali zašto čovjek mora da se otruje da bi uživao? Zašto mora da upropasti sebe da bi došao do drugih? Zar ne postoje drugi načini? Svratite na bilo koju kliniku, bar njih je svuda, i razgovarajte sa ljudima koji bi sada sve dali, sve što imaju, samo da povrate zdravlje, a ne mogu. Kasno je. Upoznajte nekog alkoholičara u završnoj fazi, narkomana, tabletomana. Pročitajte nešto o tome, posljedicama.
Kada stojite nad ponorom, obavezno pogledajte u njegovu rupu, bez izlaza, a ne u nebo iznad nje. Nebo je svuda, samo ga treba pronaći, ali pre njega i sigurno tlo pod nogama. Nebo bez zemlje je ambis i ništa više od toga. Budite opijeni životom, ljubavlju, zanosom prema svetu i ljudima, radom na sebi, a ne otrovima koje kakvim. Ovo vam piše iskreno i od srca vaš nepoznati prijatelj koji je sinoć bio među vama. Pokušao da vam se približi, da vas upozna, ali niste ga ni primetili. Možda sam hteo sa nekim od vas da se zbližim, budem drug. Možda mi se svidjela neka devojka iz vašeg društva. Ali za vas, prethodnih noći, ništa osim alkohola, cigareta i trave nije postojalo. Razmislite, molim vas, uvek ima drugi put. Posebno u mladosti, gde se još uvek crtaju sve one staze po kojima ćete kasnije hodati. Razmislite, molim vas, uvek postoje neki drugi ljudi koji žive drugačije.